slažem. I majke mi se kuca jebote. Znaj miće, brate, oni ne dugo recimo. Slušaj, ako ne budete, ako ne budeš gazdeo, ja ću da operem kupatilo. A da nazove Suzana kad opere kupatilo. Da. Kako Suzana kad opere kupatilo? Tako ću, ali zbog vaša, da ga ulicka. Ali je mudra, opožica. Ne, one pločice, sve oriba. To Suzana pere pločice, sve oriba Suzana. Ne, ne, ja sam da, ono žut, ono je puder. Šta radi, ono je ovako nije, snapu. Nije, to ljubavi, nije, nije to puder. Nije riba, utuška je. Vini. Utuška je vini. Utuška je vini, ono žuto. I pole sanje ja ovako rukom puder. Slušaj, ono naranđasto što vidiš, to se sve hvata, to ima svuda, nije to pa. Šta će puder dole, kako puder dole? Nije, nije to dušo. Nije kao puder, bre, nije, nije puder. Sada da ga suši, ne da pitam još. Ko prvi krene? Ti, ja, sad. Šta? Kako se motame, Miki, majke mi moje, idi bre više, bre. A? Kako sad? Kako, kako? Koja prvi suši? Ne, moj bre. Ajde, idi tam, ajde. E, ko bilo na panje. Jeli, a kad treba da ga operem? A ja kao neću, znaš. Hoćeš večeras ili sutra da ga operem? Sutra. E, dobro. Samo zbog vas ću da gledam. Svi spavaju ovako, onda da gledam. Oribaću ga... To su... Sutra uveče. Sutra. Popredaću ovako, ono... Kad legnu svi oko sedam. Eh, bit će spremno. Al Alvera, čestitam. Sanja, ti se izdepiliraj večeras. Ne vidi se, onda vole čupavo. At. At, dobro delo ću duče. Posle kažu, da nisam dobro. Ne bi ja ribo za njima tamo. Ali šta ima već? Eši bre, pičku. Šta ima već? Ujes prvi put mi. A ne, ej, jesi vidio, Lazar opet nije oprao, a rekao je da hoće. Hey, tonight! Ne da je prljavo i odvratno, nego nije normalno. Majke mi. Da. A, kad, a da pošaljete vodu iz platera, bilo bi super. Znaš šta, hoćeš da večeras ga oribamo celog. Evo, čak ću ja da ti pogledam. Hoćeš? Sve jedno, hoću, sve jedno spavaš, evo dogovorno, sve jedno spavaš. A čemu ćemo na varinu? Sve ću ja da uzmem. Ne rukavice? Feri, sve, nabavit ćemo rukavice. Ne to, stavit ćemo ono dole pa ćemo ribat pločice, nećemo rukama, nogama je. Ne mogu pločicu kupati da ribam nogom ovako. Ne, one pločice nećemo ni ribati. Ja ću. Ne, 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 pa sad sam obećala. To se polije pa se tuše. Ne može. Čuti, čuti. Ne može, mora da se riba. Dobro, ja ću ribati, eto. Ali mi nemamo ni sunde, nemamo ništa. Naćemo. Razberi se. Da ide! Kaži tom konju da ne postavlja neku budalu za gazdu što će mi dat mali budžet. Da ga ne bi jebo ja! Vidi da neko naš bude! Kaži mu, nemoj stavlja neke budale da dobije mali budžet, tu mi se slikto što neću združit sa njim. Evo sutra nek pokaže da je ispravio grešku. Sutra je ovo, jo, dobro se je podsjetio. U šest. Da bi zaboravio. Ej, ovako, vidit ću kako dođe onaj... Ej, klinac, ako dođe, ja neću ni kosu obriti. Kuneti se. Što? Da, to što mi prošli put. Šta? Šta nije dobro kosu dobro? Pa ne mi se nije dobro, Kako to? Kako ne da frize? Ma ne znam, ne. Čuti, tek ćete sutra upropasiti ako čuje. Pa neću nići. Ja da idemo svako večer. Koliko? Tri kruga? Deset. Gle. Ja se zaduvala. Možda ti dam slanine da se namažeš između nogu, da se ne ojedeš. Imam i vazelina da klizi. Viš koliko butineške ima. Šta ti njih pitaš, stvarno nisi normalna. Majke mi moja, pa ti normalna. Ti kad bi znala što ja pričam s drugim ženama, ti bi se zabezeknula kad ti nisi tu. Ovde? Da. Šta kažeš? Ti kad bi znala šta je sve pitanje. Ti mi ne zezaš? Ne.
Sram te bre bilo. Pa, jesam pristojan s tobom. Ja to tako poredi se bar. Ti nisam ovo te pitaš ovu deca. To ja i šal, kakve deca. Sram te bre bilo. Kakve deca. To za jebacije. Ja ne svičem s tobom. Da, vole, smeju se. To je za one znaju da ja to nešto, ja to samo iskušalo kroz jebanciju, tako ispitujem ih. To su normalne stvari. Pa nisam čula nikada da se pričam. Seks nije tabu. Pa nije, ne kažem da jeste, ali nisam čula da pričaš nešto. Ali od kuću pre to, babu, da se tripuješ. Pitam ih ovako, uz put. Šta ih pitaš? Pa tako nešto, svašta. Si bre, blud bre, si manijak bre. Nije, sve to pričaš šta rade one. Pa volim tako da se informiš. Dalje mi nedostaje seks. Dobro, aj to je normalno da pitaš. Dalje? Pa ti prvi kukumavčiš ovde, ko baba si neka. Da su obrijele reputaciju i tako. Pa znaš šta to liči? Stvarno to pitaš? Da. Ne zezaš? Da. Dalje? Pa dobro, većina to radi, one. Da. To nije ništa sad novo, ajde, dalje? Pratim koje su porasle grudi, da li je dobila. Da jedi bre. I tako, ako su porasle grudi, znači dobila je. A ove što imaju urađene grudi, šta s njima radiš? E pa to ne znam. To ne znaš. Dalje? Pa ne moraš sve baš da znaš. Bože, što sam nekad bolestan. Nekad, Bože, Bože. Ja razumijem ono kad kažeš aj Jovan, ti si bolestan 100%. Pustite ruke, kao dva retarda ih gledate. Sad ja mučem matoru. Pusti ruku, ostavit ćeš matoru za čitav krug. Čekaj, Brendan, završen.